Sanele, ja sam njima govorio, dobrodošli u Pirot, I Gaćinoviću I Mihajlu Mitiću. Tebi kažem, dobro je što si ostao u Pirotu. Nadam se da će da bude dobro, šalim se. Pa dobro, kao što ste sami najavili, imamo novog trenera I novog igrača. Evo ja im želim dobrodošlicu I nadam se da ćemo da nastavimo onaj put od prošle sezone, čak ako može da bude malo I bolje. Uprava je ojačana, stvara se dobra atmosfera. Ono što je važno da je kostur, kako je rekao I trener, ostao. Gaćinović pretpostavlja da znaš kako se igraču radi, traži se još dva nova igrača. Pa ajde da te direktno pitam, da li možemo da budemo bolji? Pa naravno da možemo, što je najbitnije, kostur ekipe je otišao, ostao. Ostali su bez možda po meni najboljeg igrača Stanisavljevića, ali mislim da će u toku sledeće nedelje dođe čak još jedno pojačanje. Na poziciji playmakera, pored Marka Gaćinovića, mislim da će da čine dobar tandem I mislim da ćemo budemo još jači I samim tim da ćemo da pokušamo da napravimo bolji rezultat nego prošle godine što smo imali. Što tiče uprava, to nas igrača ne treba puno da zanima. Mislim da će oni da se trude da obave taj njihov deo posla, naše samo da igramo, da treniramo dobro I rezultat će doći.